Dobro večer svima. Hvala vam što ste večeras ovdje sa nama. Velika je čast stati na ovu scenu i prošle godinu i po dana od kad sam posljednji put održala koncert ovdje. Sa mnom na sceni je bio moj kolega Aleksandar Petrović, a naš vrhunski pijanista ove večeri je Nemanja Nikolić, kog ćete dosta slušati večeras. Mi smo relativno mlad sastav i pokušavamo da istražimo šta sve možemo da stvorimo, nešto novo. Trudimo se da pomeramo granice. Ovo je jako bitno za mene, s obzirom da mislim da je ovo jako velika stvar za Frulu i za frulašku scenu generalno, ali vi ste tu da sudite i da kažete da li vam se dopada ili ne dopada. Prva numera je bila Serbes Donka, to je tradicionalna makedonska numera u našem aranžmanu. I sada ćemo probati nešto malo mirnije, malo akustičnije, samo uz duduk i kontrabas, jednu divnu makedonsku pesmu. Thank you.
Još jedna numera iz klasičnog opusa, koju iskreno nisam htjela da bude na repertoaru, ali eto, s obzirom da je više od pola repertoara nešto što je nametnuto Nemanji, ja sam morala njemu da pustim jednu da on nametne meni. Tako da, celebre mazurka varijata. Hvala vam. Sad imam zaista veliko zadovoljstvo da na scenu pozovem maestra Vladu Panovića, koji je rado pristao da bude veliki gost ovog koncerta, što meni zaista predstavlja veliku čast. Kao što znate, Vlado Panović je šef velikog narodnog orkestra RTS-a. I u ovom cijelom koncertu, što naši ljudi kažu malo ćirilice, mi ćemo da vam predstavimo jedan lep splet narodnih pesama iz Srbije.
sada bih na scenu pozvala drage devojke, pevačka grupa Luča. Nešto jako specifično u Srbiji, a rekla bih i šire danas, naići na devojke koje cene našu tradiciju toliko da oforme sastav koji će se baviti očuvanjem vokalnog srpskog i balkanskog nasleđa. Večeras će nam ulepšati ovaj program, izvodeći numere iz Makedonije i Bugarske. Da. I otvorit će ovaj splet jednom divnom pesmom sa Kosova i Metohije. Hey.
kao što ste čuli, to je neka naša mala obrada bila. Zaista mislim da vredi spajati žanrove i različite tradicije. I to će se desiti i u ovoj numeri. Kuva, dobro zvuči. U pitanju je narodna melodija pod naslovom Rumunska igra, koju smo mi obradili u našem maniru i nadam se da će vam se dopasti. Thank you.
I sada u sličnom maniru, ali nešto jako mirnije, moja divna koleginica i fenomenalan vokal naše muzičke scene, neću precizirati žanr, s obzirom da ona sve može, Saška Janković. Divna devojka koja zaista čini čuda, to ćete i čuti. Izvinjavam se. U pitanju je numera koja se ne nalazi na Saškinom repertoaru, ali ja sam prosto čula da bi to... Čula sam da će to zvuči zaista sjajno. Meni se izuzetno dopada. Naravno da istupa iz žanra. U pitanju je tradicionalna narodna pesma sa juga Srbije, Dimitrio Sine Mitre. Ja bih htjela da kažem u našem aranžmanu, ali to je verovatno više Saškin aranžman. U svakom slučaju, uživajte. Old
Malo da ubrzamo ritam ponovo. U pitanju je kompozicija koju je moj divni kolega i kompozitor Veljko Nenadić napisao, za malo da kažem za frulu, napisao za klavir, za dva klavira. Ali pod mojim uticajem ta kompozicija je postala kompozicija za frulu i klavir, a čućete i zašto, mislim da je potpuno logično. Kompozicija se zove Džezva i Veljko nam je dozvolio da je mi malkice promenimo i predstavimo vam večeras. Thank you.
Ja ću ponovo pozvati naše divne devojke na scenu. Kontrabas ne učestvuje u ovom aranžmanu, ali eto, prosto bit će sa nama ovde da nas podrži. U pitanju je bugarska tradicionalna numera koju sam ja davno, davno čula i čekala moment kada ću moći da je lično odsviram sa ovakvim muzičarima na sceni. I evo ga, dakle, bez kontrabasa. Dakle, kompozicija se zove Da znaješ. Thank you.
I za sam kraj, jedno oro, Nemanjin omiljena numera. Žensko oro, makedonsko oro, makedonska kompozicija. Zaista uživamo da radimo na ovome, sa ovim, u ovome. Iako smo, ja bih rekla, nakon ovoliko vremena, zaista tri različita bića. I to se vidi iza scene, jel'em? Mislim da je zaista divno kada postoji mogućnost da se ovako nešto uradi. I da se ovako nešto sklopi i da se napravi nešto novo. Barem će neko to ceniti i nekome će to biti lepo. Dakle, još jednom zaista vam hvala što ste ovdje večeras i što podržavate ovakav vid, recimo, eksperimentisanja. I zaista, lično ja se trudim da frula ostane frula, ali da frula ugleda novo svetlo današnjice. I ova dva momka mi zaista nevjerovatno mnogo pomažu u tome. Hvala vam još jednom. Posljednja numera za vas večeras, žensko oro. Htjela bih da se zahvalim svima koji su omogućili da se ovo organizuje. Hvala Kolarčevoj zadužbini, hvala vam divnom prijatelju Aleksandru Sofronijeviću i njegovoj produkciji, njegovom studiju i drugim divnim ljudima koji su zaista i od samog početka uz mene, a i uz nas troje. Trudimo se da idemo sve više i sve dalje i nadam se da će to biti jedan zanimljiv put, kao što ste vidjeli, kao što je ovaj repertoar raznolik, tako se nadam da će naš put biti. Još jednom veliko hvala. Jedan veliki aplauz za Nemanju i Aleksandra, molim vas. I žensko oro.
Ne, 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 ne. Hvala. Odsvirat ćemo još jednu numeru i to je to. Ajde, još jednu. Dobro. I bez kontrabasa. Thank you.
Možemo da pozovemo se. Hvala vam svima od srca, zaista. Hvala divnim gostima. Hvala. Hvala vam puno još jednom. Zaista hvala i divnim gostima i vama. Nemojte da odete, molim vas, pozivam vas sve da priđete u muzičku galeriju, da evo, svi zajedno skupimo utiske i da uživamo u ovoj večeri. Hvala vam još jednom.